Dragi prijatelji, večeras ću vam ispričati jednu priču čiji predmet meni već dugo stoji u arhivi, a desio se u selu Lipe 2014. godine. Naime, 18. novembra jedna uplašena žena pozvala je policijsku stanicu u Smederevu i rekla je: molim vas, dođite u selo Lipe, upravo se desilo nešto strašno. Zapravo, čovek koji je ubio moju ćerku digao je i on ruku na sebe i oni leže u njenoj spavaćoj sobi, na podu, krvavi. Naravno, policija je odmah pozvala hitnu pomoć. Preplašena žena ih je dočekala u krvavom bademantilu i rekla je: molim vas, uđite, mislim da moja ćerka još uvek diše. I kada su ušli policajci sa radnicima hitne pomoći, koja je odmah stigla zajedno sa policijom, ustanovili su da i muškarac i žena koji su ležali na podu daju znake života. I ne vozeći ih za bolnicu u Smederevu, iste su prebacili u kliničko-bolnički centar u Beogradu, da bi im se ukazala prva pomoć, odnosno sva pomoć koja je potrebna. A ko su bili ovo dvoje mladih ljudi koji su zapravo bili povređeni i prebačeni u kliničko-bolnički centar Beograd? To je bila Aleksandra, stara 28 godina, iz sela Lipe kod Smedereva. Ona je rođena 1986. godine u Banja Luci i živela je sa svojim roditeljima i bratom u selu Lipe. Njeni roditelji su iz sela Radmanići u okolini Banja Luke, potiču iz ugledne porodice Pejaković. Ona je bila jako lepa devojčica i vrlo vesela devojčica. Međutim, kasnije kako je odrastala, ona je pravila sve neke greške u svom ophođenju prema školi pre svega. Ni u osnovnoj školi nije bila neki đak, a srednju školu nije ni završila. Zato što se u drugoj godini srednje škole zaljubila u jednog dečka, sa 17 godina ona je ostala u drugom stanju i odlučila je da se za tog dečka i uda. I već sa 18 godina ona je rodila prvog sina. I to je bila jedna prelepa beba. Naravno, Aleksandra je bila prava lepotica. Devojka kao iz filma. Šta se desilo sa njenim ocem u toku tamo ratnih dešavanja? Da li je on stradao ili šta je već, to sa sigurnošću i ne mogu da tvrdim, ali posle 95. godine majka je sa decom došla za Smederevo i nastanila se u selu Lipe. Inače, moram da kažem, u okolini Smedereva ima dosta ljudi koji su došli upravo iz tog kraja, iz okoline Banja Luke i uopšte Bosanske Krajine. Najverovatnije iz razloga zato što je tu čuvena Smederevska železara i računali su kada dođu ovde, u ove krajeve, da imaju siguran posao. E sada, šta se dešava? Ova devojčica je odrastala sa majkom i sa bratom, išla je u školu, ali već u osnovnoj školi nije pokazivala neko interesovanje za školu. Kada je počela da ide u srednju školu, ona ju je malte ne i batalila, nije ni završila srednju školu, zato što se zaljubila, zatrudnela je sa 17 godina, udala se i sa 18 godina je već rodila prvo dete, sina. I ja sam već bezbroj puta rekao u mojim emisijama da ovo nije dobar način da započnete život, što se tako mladi udate, a ne završite školu. I ne samo to, nego ste puni neiskustva životnog, nemate svoje zanimanje i faktički ste prepušteni nekoj vetrometini od života. Jer moram reći, ako niste dete nekog zemljoposednika sada koji se bavi poljoprivredom, živite u nekom gradu, a nemate određeni zanat ili školu, ulazite u život vrlo nesigurni i naivno. Bez obzira što mislite da ste udajom ili ženidbom rešili neke probleme. I ako rodite dete da ste odrasli. To nije tako. Život je nešto sasvim drugo.
i kao što se pokazalo, ova zaljubljena, mlada i lepa devojka kroz život nešto se i razočarala u taj prvi brak i odlučila je da se razvede. I to je i uradila. Ubrzo posle toga vraća se u selo Lipe kod svoje majke i kod brata. Dete živi u toj kući, a Aleksandra traži posao. I sada šta ona može da radi? Mislim, da radi kao neka spremačica negde, što smatram da ništa nije loše. Međutim, ona se opredelila i počela je da kelneriše. Konobarisala je po nekim kafanama, bila je onako lepa, atraktivna, bila je zapažena od strane nekih momaka i naravno ona je ušla u neku komunikaciju sa tim svojim udvaračem koji joj je u tom trenutku bio najinteresantniji i Aleksandra sada sebe smatra onako iskusnom, zrelom i ulazi u svoj drugi brak. Ona je živela kod supruga, uzela je njegovo prezime, sada je Aleksandra Lazić, rađa drugo dete, isto sinčića, živela je u tom braku 2 godine sa suprugom i odlučila je da se razvede. Nešto tu nije funkcionisalo, pre svega ona je lepa, radila je ko konobarica i dalje, najverovatnije da je suprug bio ljubomoran ili šta već, to baš i nisam siguran, ali razveli su se veoma mirno, bez ikakvih incidenata i bez problema. I suprug iz njenog drugog braka je dobio i starateljstvo nad detetom, naravno uz Aleksandrinu saglasnost. Tako da je njeno drugo dete bilo kod njenog supruga iz drugog braka. Ona se ponovo vraća kod majke i brata u selo Lipe, počinje da živi kao što je i živela pre. Tu je sinčić iz prvog braka, on je već odrastao dečko, ide u osnovnu školu, baka ga sprema, vodi računa o njemu, vodi ga nekad do škole, kasnije ga sačeka i sve to tako funkcioniše normalno. I moram da napomenem da je Aleksandrina majka Milica bila jedna savršena domaćica, prava ona domaćica, koja je održavala kuću u kojoj su živeli do perfekcije, imala je i prelepu baštu ispred kuće i mogu reći da su živeli u jednom jako lepom i prijatnom ambijentu. A da ne govorim da je znala da sprema sve moguće pite koje postoje na ovom svetu. Kao i sve Bosanke, radila je one pite do perfekcije. Takođe je pravila i predobre kolače, torte i svašta nešto, tako da ju je unuk obožavao. Voleo je baku Milicu najviše na svetu. I on je slušao svoju baku, za razliku od njene ćerke Aleksandre, jer majka ju je savjetovala da sada ne trči iz veze u vezu, da više vodi računa o svom detetu, da bude prava majka, da tamo na poslu ne prihvata udvaranja raznoraznih tih udvarača, pijanaca, šofera ili ko zna sve ko već navraća u kafani, naravno ima tu i gospode, ima tu raznih ljudi. I rekla je, ako na kraju ipak uđeš u neku vezu, neka to bude neko ko je ozbiljan i da je iz neke normalne branše. I naravno, Aleksandra je rekla, dobro mama, vodit ću računa da ovog puta ako budem ušla u neku vezu, to zaista bude neko ko je normalan. E sada, šta je normalan čovek za ljude koji dolaze recimo iz nekih krajeva gde se poštuje tradicija čojstva, junaštva i poštenja među muškarcima? Najčasniji ljudi su oficiri, policajci, lekari i recimo učitelji, popovi, tako ta fela ljudi. I žene iz tih krajeva vole da se udaju za oficire, policajce, lekare ili recimo popove. I smatram da je to nešto sasvim normalno. I pretpostavljam da je Aleksandra, pošto je zaista prelepa, imala puno udvarača u kafani gdje je radila, ali sada je čekala da neko naiđe recimo iz te branše. Pošto je odlučila da neće da ide u inostranstvo da radi i nju gastarbajteri nisu zanimali. Ona je htela da nađe nekog čoveka koji bi u njenim očima bio heroj. I ovog puta je htela da nađe nekog ozbiljnog čoveka.
Znači, ne da to bude neka mladalačka ljubav ili tome nešto slično, nego da je ozbiljan. I mislila je da ta ozbiljnost kod muškaraca dolazi sa njihovim godinama. I htjela je ovog puta da to bude neko ko je u nekim već srednjim godinama, a da pripada nekoj branši koju sam naveo. I šta se dešava? U martu mesecu 2014. godine ona je upoznala jednog čoveka za koga je pomislila da je to njen princ na belom konju. I pokazivanju njenih prijatelja ona je bila oduševljena. Nekoliko dana je ona govorila svojim prijateljima tamo gde je radila u kafani da treba da dođe jedan čovek srednjih godina, kaže kako je rekao ima 48 godina, da je policajac i da je slobodan, što znači najverovatnije razveden. I rekla je da ona njega lično nije upoznala i nije ga videla, nego su počeli komunikaciju preko Facebooka. I sada ti njeni drugovi su rekli, dobro, vodi računa jer nemoj da se iznenadiš da dođe neko sa brkovima kao Marko Kraljević, a ti očekuješ recimo neko ko je lep kao Alain Delon. Jer na Facebooku svašta oni mogu da kažu, te da radim ovo, te da radim ono, vide otprilike šta ti voliš, zašto se interesuješ i baš se tako i predstave. Ako si rekla slučajno njemu u komunikaciji da si zainteresovana za neko vojno lice ili policajca, on će normalno reći, pa eto, ja sam policajac. Mislim, šta je to teško da tamo ukuca na Facebooku? I ona je rekla, pa jesam, kaže, rekla sam, baš me zanima kako izgleda, da li su to njegove prave slike ili je to lažni profil. I u martu mesecu pojavio se čovek, čim je ušao, ona je prepoznala svog princa iz bajke, upravo onako kako ga je i zamišljala i kako ga je videla na Facebooku, taj čovek je bio tu pred njom. Rekao je da je iz sela Osiponica, da se zove Zoran, da je radio u policiji, ali zbog toga što je imao beneficirani radni staž, zato što je bio pripadnik posebne jedinice milicije i posebne jedinice policije kasnije, da je imao neki duplirani beneficirani staž, što ja zaista prvi put čujem da je neko u policiji dobio duplirani beneficirani radni staž, jer koliko znam, samo pripadnici SAJ-a imaju 6 meseci beneficirani radni staž, ali i oni ne mogu pre 53. godine da koriste pravo odlaska u penziju, jer takav je zakon. Jedino, ako je, ne daj Bože, ranjen u nekom zadatku, neki pripadnik policije, odnosno MUP-a, bez obzira da li je pripadnik SAJ-a, vatrogasne službe ili nekih drugih specijalnih policijskih jedinica, ili običan, recimo, pozornik, ako je u nekoj intervenciji povređen, ne može više da obavlja neke poslove, a ne osjeća se sposobnim da ode da radi na nekom nižem radnom mestu u smislu OD službe, odnosno izdavanje saobraćajnih dozvola ili recimo dozvola za oružje ili tako nešto, onda ga penzionišu. To je neka druga priča. Može pripadnik MUP-a da ode i sa 19 godina u penziju, ali to treba da bude neki posebni uslov, da je imao neki ko zna koji problem prilikom intervencije. E sada, pošto ovaj čovek, Zoran, kao pripadnik MUP-a, otišao u prevremenu penziju, to mora da bude invalidska penzija po nekom osnovu, a ako je po službenoj dužnosti, onda je morao da postoji neki specijalni razlog. E sada, pošto on nije obavljao takve poslove da to bude penzija po službenoj dužnosti, koja isto može da bude i sa 5 godina radnog staža ili sa 2 godine radnog staža, da ne objašnjavam sada to detaljno, jer mislim da nema potrebe, pretpostavljam da je imao neke psihičke probleme u smislu ratnog sindroma i da je zbog toga penzionisan prevremeno, pre 53. godine. Naravno, ova devojka koja nije iskusna u tom rešavanju problematike, da li je neko penzionisan iz ovog razloga ili onog razloga, mislim 90% ljudi zapravo i ne zna zašto neki policajac odlazi u penziju i po kom osnovu.
Jer na kraju krajeva svi znaju da policajci odlaze mlađi u penziju, ranije je to bilo obavezno sa 50 godina, bez obzira koji posao da radite, osim ako niste na nekoj funkciji, pa onda ministar odobrava produžetak vašeg radnog veka u MUP-u. To je neka druga priča. Znači, Zoran je sada morao da radi po zakonu od 2005. godine pa na vamo do svoje 53. godine života. Kako je on otišao sa 45 godina u penziju, ja to stvarno ne znam. To nije čak ni MUP saopštio, a bio je obavezan da saopšti. Jer ako pričaju o raznim stvarima, trebali su i ovo da kažu. To je policajac koji je imao takav i takav problem ili ga nije imao. I ja sam ubeđen da je ovaj čovek imao ratni sindrom. Ali penzionisanje pripadnika MUP-a ne radi lokalna bolnica u Smederevu, nego radi dom zdravlja u Durmitorskoj i radi komisija iz SIVA 2. To su specijalne komisije koje se sastaju tamo i daju te prevremene penzije. Tako da ovaj čovjek možda nije imao ni zdravstveni karton u vezi neke psihijatrijske bolesti tamo u gradu gdje je živeo, odnosno u Smederevu. Ali ubeđen sam da je ovaj čovjek imao neki sindrom iz rata. Jer kao pripadnik posebne jedinice milicije, a kasnije posebne jedinice policije, on je morao da ima susret sa nekim ratnim dejstvima. I ko zna šta je on sve video u tim situacijama. Možda je imao neke traume. Ali bilo kako bilo, on je otišao u penziju po osnovi da nije dobio onaj obavezni pištolj koji ste dužili prilikom rada. Jer za one koji ne znaju, svaki policajac kada dobije penziju, da li prevremenu ili redovnu, dobija svoj službeni pištolj koji je dužio. Da ga podsjeća na trenutke kada je radio u službi, što je po meni velika glupost, ali to se radi i u policiji i u armiji. I pripadnici MUP-a dobijaju i svoju službenu legitimaciju, mada ona ide na zumbanje, znači poništi se, u smislu da se vidi da je ona nevažeća, ali imate pravo da je zadržite. Naravno, znam mnoge inspektore koji su obavljali vrlo važne funkcije u MUP-u i oni su odbili da zadrže službeni pištolj i rekli su, meni jednostavno oružje ne treba, odlazim sada u penziju. Jedan od njih je recimo Žarko Popović Pop, koji je to javno rekao bezbroj puta. Ja ne znam šta će pripadnicima MUP-a kada se penzionišu pištolj. I ja se slažem sa tim. Brate, čim si otišao u penziju, nema ti šta više kada te zaustavi policija jer si prošao na punu liniju, si nekog zaobišao ili si vozio 20 km brže, ti staješ i kažeš, dečko, bili smo kolege, i vadiš onu poništenu službenu legitimaciju i ovaj sad kaže ono kao, dobro kolega, mislim, nije to ono da vrana vrani ne vadi oči, ali to se zaista radi i to se zloupotrebljava. Svi građani treba da budu jednaki pred zakonom. Ali opet, moram da se sada vratim na Zokija. Upravo iz ovog razloga koji sam rekao da znam neke pripadnike MUP-a koji su odbili da prime pištolj, koji su dužili, možda je i Zoran odbio. Jer on generalno nije imao svoje naoružanje. Niti lovačko, niti službeno koje je dužio u službi. E sada, ako nije odbio, onda je imao neku šifru po kojoj je penzionisan. A tu šifru je samo mogao da stekne u službi. Jer niko ne postaje pripadnik MUP-a, a da nije prošao ozbiljnu lekarsku proveru. Ne samo po prijemu, nego kasnije i kroz školovanje. Ovaj čovjek je školovani policajac, kao i na kraju krajeva svi. Završio je srednju policijsku školu. Za 4 godine školovanja tamo bi psiholozi i nastavnici primetili da sa njim nešto nije u redu. A na kraju krajeva ne bi ni mogao da prođe ni najuži izbor, jer pripadnici policije tada
kada se on primao u službu, odnosno kada je konkurisao za školu unutrašnjih poslova, pripadnici službe su radili provere i ovaj čovek je ušao zdrav u službu. Ali čim je penzionisan pre vremena, on je imao nekih psihičkih problema. Pretpostavljam ratni sindrom. Sada, zašto se to krije, da mnogi pripadnici MUP-a imaju ratni sindrom, ja stvarno ne znam. Ali, milion puta sam rekao, svako ko je bio bar jedan dan na ratištu, treba da bude prevremeno penzionisan. I s obzirom da je 2024. godine generacija koja je rođena 69. otišla u penziju, do odlaska svih onih koji su bili na ratištu treba da prođe još 10 godina. Zadnja generacija je generacija koja je rođena 1979. godine. Znači, mi moramo da čekamo još 10 godina da bi se ti momci penzionisali. Ja ne kažem da oni svi imaju ratni sindrom, ali oni koji su bili u specijalnim policijskim jedinicama na frontu, koji su bili u tim posebnim jedinicama policije, makar jedan dan na ratištu, moraju biti penzionisani. Sada, najverovatnije da bi se pokazao veliki nedostatak policajaca, ako bi se to uradilo, to je malte ne 30% pripadnika MUP-a bi trebalo da ode u penziju, odnosno 25%, i to je sada jedan veliki problem, ali je mnogo opasniji problem da ti ljudi žive i rade sa oružjem i imaju ustavno ovlašćenje, kada zakon ispunjava određene uslove, da nekoga čak liše ne samo slobode, nego i života. Možete da zamislite, tu nema većeg ovlašćenja, niko nema veće ovlašćenje u ovoj državi od pripadnika MUP-a. To ovlašćenje u miru nemaju ni oficiri. Sada, zamislite nekog takvog sa ratnim sindromom. Moramo, znači, da uvedemo stroge kontrole tih ljudi, čak i kada odu u penzije. Znači, na svakih 6 meseci obavezan psihijatrijski pregled. Ti ljudi koji su bili na ratištu moraju da imaju otvoren psihijatrijski karton. Drugo je kada je neko tamo u administraciji, pa mu onda učešće u ratu bude veliki poen zato što se kandidovao za predsjednika Amerike. Ali ne znam ni jednog pripadnika, recimo zelenih beretki ili pripadnika padobranskih specijalnih jedinica, da li legije stranaca ili američkih marinaca, koji su postali predsjednici tih država i učesnici su bili na frontu. Svi oni koji se hvale, ja sam bio u Vijetnamu, bilo ih je bezbroj tih američkih predsjednika, oni su radili neke administrativne poslove. Niko nije bio na prvoj liniji. Na kraju krajeva, oni su bili i tada iz uglednih porodica. I zato što su ih spremali za predsjednike država, oni su ih slali na front kao ono, idi sine, tamo mislim vidi kako izgleda evropsko ratište, jer to će ti puno značiti kasnije kada se budeš kandidovao preko političke stranke za neku funkciju, da li za kongresmena, da li za guvernera ili ko zna već šta. Tako da to u Americi je više reality priča. Ne bi me iznenadilo da i u Evropi postane tako moderno da pričaju političari, mislim, evo, ja sam bio padobranac, skakao sam tamo, spasavao ljude na ovom frontu, na onom frontu i tako dalje. Mislim, po meni, svi ti ljudi koji su bili na ratištu, oni treba da budu pod psihijatrijskim nadzorom. Rat je jedna strašna stvar i ostavlja strašne traume. I tačka. Tu nema diskusije. Jer obrađivali smo bezbroj slučajeva i svih bivših jugorepublika gdje su pripadnici raznih formacija kasnije napravili strašne zločine, a bili su aktivni policajci ili aktivni oficiri. I ovaj čovjek je bio aktivni policajac, nije bio pripadnik nikakvih paravojnih jedinica. Zoki je kao pripadnik MUP-a bio na nekim frontovima. Gde? To ne znam. I sada mogu da zamislim ovog čoveka Zokija kada je upoznao Aleksandru i kada se predstavio kao bivši policajac,
Najverovatnije je rekao da je kao pripadnik specijalnih jedinica i bio te ovamo, te onamo, i ona je onako bila sva oduševljena. Jer rekla je, ako je čovek bio specijalac, pripadnik policije, odnosno, mislim, šta zna devojka šta je PJM, šta je PJP, za nju je uniforma i on je pripadao upravo onoj grupaciji za koju je ona smatrala da su to idealni muškarci. I kada je upoznala Zokija, ona je rekla, to je to. Do sada sam bila te sa ovim, te sa onim, ali evo sada je pripadnik MUP-a tu sa mnom i to je idealni muškarac za mene. I u početku ta veza je funkcionisala ekstra dobro. Ona je bila onako oduševljena, hvalila se da je zaljubljena u njega, on je pažljiv prema njoj, da je sačeka posle posla, da je odveze kući, da brine o njoj, u smislu zaštitnički se ponaša prema Aleksandri. Međutim, kasnije Zoki postaje ljubomoran i pokazuje svoje pravo lice. Počinje Aleksandri da zabranjuje da nosi kratke suknjice na poslu, da joj prigovara u smislu kada nekog služi nema razloga da se svakom osmehne, što Zoki nije mogao da shvati da zapravo konobarica više zaradi na ljubaznoj usluzi i na bakšišu nego što dobije platu. Na kraju krajeva i konobara, kamoli konobarica. I sada ona ne može onako da kiselo donese nekom piće i da vas ne pogleda, da ne kaže sa osmehom izvoli. Tu od bakšiša nema ništa. Sada, Aleksandra nije uopšte ništa proverila o ovom čoveku. Ja ne verujem da ona nije imala ni jednog prijatelja policajca iz Smedereva. Ona je trebala da se raspita o Zokiju sve. Zašto je prevremeno otišao u penziju, kakav je on kolega bio na poslu, kakav je uopšte bio prema ljudima dok je radio taj posao policajca, šta je zapravo radio kao policajac, zatim da li je zaista razveden, kako je rekao, ili nije razveden, ali iako je bio razveden, ona je trebala da se raspita zašto se on razveo, jer možda je bio nasilnik i možda je bio ljubomoran. On je tamo njoj preko Facebooka, kuckajući se, rekao, ja sam slobodan, razveden sam. Pa to, mislim, svako kaže na Facebooku, mislim, to su gluposti. Ona je trebala detaljno da se raspita kod nekog policajca, jer kada dođe tamo kod nje u kafanu gde radi neki policajac, ona mu nekada priđe ljubazno i kaže, jao, upoznala sam jednog tvog kolegu, rekao mi je da te zna. Ko je? Pa to je Zoki iz Osipaonice. I ovaj bi rekao, jao, pa znam ga, pa gde je radio, pa kako, ovo ono, mislim, ako ne zna konobarica da uđe u razgovor sa nekim, onda, mislim, ne znam ko zna. Konobarica i berberi su zapravo najbolja operativna priča na terenu. I ona se očigledno ništa nije raspitivala od njemu. Počela je ta veza, kao što sam rekao, u martu mesecu. To je u početku delovalo idilično, progurali su nekako i leto, ali već u jesen su nastupili prvi problemi. Tamo u septembru je ona počela njega da izbegava, da mu kaže ne mogu da se vidim sada s tobom, umorna sam, te ovo, te ono, počela je nešto da vrda, te razne priče i tu je Zoran pokazao prve te simptome svoje agresivnosti. On ju je jednom i istukao, kako je jedan njen prijatelj rekao, i ona se to žalila prijateljima, a i prijateljicama. Jedan od njenih prijatelja je rekao, dobro, zašto ti njega ne prijaviš policiji? Može on da te sutra, ne daj Bože, i ubije. Ona je rekla, ma da, i neće, on je bio policajac, zgotivila ga je i moja majka i tako nešto. Međutim, kasnije i njena majka je primetila da sa ovim čovekom nešto nije u redu. Jer on se, kako je ta veza odmicala, ponašao sve nervoznije i nervoznije. Jedino što je saznala Aleksandra u vezi Zokija, to je da i njegov sin radi kao policajac u Smederevu. I sada ona je računala, dobro, to su fini ljudi, Zoran je 21 godinu stariji od nje, još uvek je u najboljim godinama, policajci nisu tako istrošeni jer nisu radili ništa teško, to bar tako misle ljudi. Međutim, postoji jedna izreka gde deda savetuje svog unuka
dragi sine, nemoj nikada raditi ni jedan posao za koji je predviđena beneficija. Ima istine i u tome, jer beneficija ne pojede možda čoveka fizički u smislu tela, ali ga pojede psihički. I kada policajci odu u penziju, 90% njih se nažalost oda alkoholu. Retko ko ne postane alkoholičar, a oni koji ne postanu alkoholičari ili dobiju šećer ili su stalno u nekoj paranoji da ih prati neko koga su nekada hapsili. To je nažalost tako. Tako da i oni koji nisu bili na ratištu trebali bi da imaju obavezno svog psihologa i psihijatra. Jer bolje je da odu kod psihijatra ili kod psihologa i da ispričaju svoje probleme nego da se uhvate flaše iz čaše. Jer mnogi koji su dočekali penziju, na sreću, brzo završe stradajući od nekog žestokog pića. Sada, nije mi tu jasan i ovaj Zoki. On kao čovek koji ima 49 godina i kao policajac koji je proveo većinu svog života u uniformi i u službi, mora da ima veliko iskustvo sa ženama. I da ne pričamo o tome da je bio i u braku, ima velikog sina koji radi u policiji, koji je isto godište kao i njegova Aleksandra, odnosno ljubavnica. I sada on ne kapira poruku kada mu ona kaže umorna sam, ne možemo da izađemo večeras, te večeras ne radim, ali ona došla da radi. A on je pitao otkud ti ovde, rekla si da ne radiš, evo ja bio u prolazu pa slučajno svratio, jao pa zvala me koleginica, dobila je 2 dana ranije pa nije mogla da dođe na posao, boli je stomak, evo ja sam došla da je zamenim. Pa svašta nešto mu kaže, pa nije raspoložen za ovo, nije raspoložen za ono, pa kao šta hoćeš da ti kupim, jao ma ne treba mi ništa i tako dalje. Nije mi jasno da nije shvatio poruku ove mlade devojke, odnosno ove mlade žene, koja može da mu bude ćerka, da jednostavno treba da se ostavi nje. Ona je samo par godina bila starija od njegovog sina. Mogla je snaja da mu bude. I on sad umesto da kaže ok, malo sam se proveo sa ovom mladom i prelepom ženom. Ajde malo da se udaljim, smeju mi se ljudi iza leđa. Njega pitaju bivše kolege, kako ti je ćerka? A čuo je kada neki njeni prijatelji kažu, evo dolazi ti tata. Morao je da shvati poruku svega toga. Međutim, on ne. On je zaljubljen, ono do ušiju. Ljubomoran i tuče je. I vrhunac te njegove ljubomore bio je 12. oktobar 2014. godine. On je sačekao Aleksandru ispred kafane zato što je znao da je ona u kafani i da radi, a rekla mu je da to veče neće raditi. I kada je završila smenu, tamo negde oko ponoći, kako je išla prema autobuskom stajalištu, on ju je sustigao svojim kolima i na silu ju je ubacio u auto. A to je video i jedan gost. I ušao je u svoj auto i počeo je da ih prati. I zamislite šta je Zoki smislio. On je odvezao nesrećnu Aleksandru na jedan nasip i tamo ju je tukao. A onda je iz gepeka uzeo neku flašu i tada se umešao ovaj mladić, a Zoran je imao nameru da je polije benzinom i da je zapali. Zamislite šta je umislio bivši pripadnik MUP-a? Da zapali nesrećnu devojku, odnosno mladu ženu, zato što više neće da bude sa njim u vezi. Na kraju krajeva trebala je da mu kaže, alo bre, mator si, nisi sposoban za mene, ajde beži u 3 lepe materine. Našla sam mlađeg momka i šta je problem? Međutim, čovek ne shvata, mislim, zarizo ko sivonja i to je ta priča. Ne mogu da shvatim takvo ponašanje jednog čoveka koji je bio policajac. Kako on može, i u stvari kako je mogao da brine o nečijem ljudskom životu. A ovamo hoće da polije devojku benzinom. Na sreću ovaj mladić koji je spasao Aleksandru, ona je utrčala u njegov auto i oni su pobegli. I rekao je Aleksandri, Aleksandra, moraš ovo da prijaviš policiji.
Ona je rekla, ma ne, neću da prijavljujem, on je njihov, oni njemu neće ništa. Vrana ne vadi vrani oči. Ma kaže, nije tako, on je sad običan građanin. Kaže, nemoj sada da ga sačekam, da ga premlatim, bre. I šta sada Zoran radi? On prati sada njih dvoje kolima, jer je ubeđen da je to Aleksandrin švaler. I ovaj dečko je dovezao Aleksandru do njene kuće, do sela Lipe, a posle toga on je produžio dalje. I Zoran kada je to video, njemu je laknulo, jer da je švaler, on bi je odvezao tamo negde u neku šumu ili gde već vode ljubav, otkud znam, ali znači nije bio u pitanju ljubavnik, nego prijatelj iz kafane i ona je otišla kući, kod majke i kod brata. I šta se dešava dalje? Zoran dolazi do njihove kuće, ulazi u dvorište i preti Aleksandri kako će da je ubije. I po nagovoru svoje majke, Aleksandra zove policiju. I policija je došla i privela je Zorana na informativni razgovor. Međutim, sutra dan Aleksandra nije došla u policijsku stanicu u Smederevo kako bi podnela prijavu protiv Zorana, jer tako joj je rekao vođa patrole. Ne znam iz kog razloga to nije uradila i mislim da je tu napravila kobnu i životnu grešku. A Zorana kada su sutra dan pustili posle zadržavanja da bi se tamo smirio u policijskoj stanici, znate šta je on uradio? Seo je u svoj auto i odvezao se na Ljubičevski most. Most na Velikoj Moravi, koji ima veliku visinu, preko 30 metara je dole do vode. I sada on onako parkira auto, u tom trenutku prolazi policijska patrola iz Požarevca. Oni su onako vidjeli zašto se ovaj parkira ovde na mostu ovako bez veze i kada su primetili da čovjek zapravo hoće da preskoči ogradu kako bi se bacio u ambis dole u vodu, policija je naglo zaustavila, istrčali su policajci iz onog automobila i sprečili su ga da skoči sa mosta u Veliku Moravu. Spasili su čoveka da se ne udavi i odmah su ga strpali u auto i odvezli su ga na psihijatriju u Smederevu. Jer ga je neko od njih, od tih starih policajaca koji je bio u patroli, primetio je da mu je ovaj čovek od nekud poznat. I kada ga je pitao, je li prijatelju da ti nisi bio policajac, on kaže, da, bio sam, eto, otišao sam u penziju, sećam se ja tebe sa nekog terena. I onda ovi su prema njemu bili fini, nisu ga bili ni vezali, rekli su, ajde, budi miran, koja te je muka naterala da se baciš sa mosta u Veliku Moravu. On je njima rekao, zamislite šta im je rekao, ostavila me je supruga. I oni, pošto je u pitanju kolega, bez obzira da li bivši ili sadašnji, oni su ga odvezli, znači, na psihijatriju u grad Smederevo, smestili su ga tamo na psihijatrijskom odeljenju u Smederevu i otišli su do SUP-a Smederevo i prijavili su događaj. Takođe su napravili i službenu belešku koju su dali svom šefu u Požarevcu. A ljudi iz Smedereva su obavestili patrolu da odu do bolnice i da provere u kakvom je stanju tamo čovek koji je smešten. I oni su rekli, bit će ovde mesec dana dok se stabilizuje, a posle toga ide kući jer ne daje neke simptome da je nešto opasan po okolinu. E sada ja ne znam kako nije opasan po okolinu ako ga je policija dovela posle pokušaja da sebi oduzme život. Jer da vam kažem nešto, onaj ko ne razmišlja o svom životu, taj ne razmišlja ni o tuđem životu. I on je opasan za svakoga. I još, da sam ja psihijatar i da pročitam da je bio ovlašćeno službeno lice, da je prevremeno penzionisan, ja bi morao da proverim iz kog razloga je penzionisan, koja mu je dijagnoza tamo iz matične MUP-ove bolnice u Beogradu. Znači, morao bi sve to da znam, da bi čoveka adekvatno lečio. E sada, oni se svi ograđuju, kažu on nama nije delovao, da je opasan po sredinu. Prvenstveno za sebe.
Kako je moguće da nije opasan za sebe, a policija ga je dovela, skinula ga je sa onog gelendera, samo što se nije bacio dole? Po kom osnovu se procenjuje onda da je neko opasan po sredinu? Ja bih zamolio ako neki psihijatar gleda ovu moju emisiju da mi to objasni, jer ja generalno nisam lekar. Ali bih voleo da čujem stručnjaka. Jer ja vam tvrdim da svako koga sprovedu na neku psihijatriju, da kada dođe tamo kod psihijatra, da se on svim snagama trudi da deluje što normalnije. Jer moram nešto da vam kažem. Mi smo jedan prokleti narod. Sve što je u svetu normalno, nama je to nenormalno i mi se toga stidimo. A sve što je za stid, mi se time hvalimo. Ja ne vidim šta je sada sramota ako se kaže da je neko kod lekara i da posećuje psihijatra ili psihologa. Ali ne, mi možemo bilo šta da kažemo da nam se desilo, ali da odemo kod psihijatra, da priznamo mi idemo tamo kod lekara da se lečimo, ma to je nešto najstrašnije na svetu. E sada, šta se dalje dešava? Ovaj čovjek je bio 28 dana na ovom psihijatrijskom odeljenju opšte bolnice u Smederevu. U subotu, posle 28 dana, pustili su ga na produženi vikend, pošto imaju i to pravo. On je izašao u subotu, s tim da se javi kod njih u ponedeljak kako bi mu dali otpusnu listu. Sa datumom zaključno za ponedeljak. To je trebao da bude 17. novembar 2014. godine. Šta radi sada Zoki? On je izašao, bio je kući, zvao je telefonom Aleksandru, pretio je. Ja ne znam zašto ona njega tada nije prijavila policiji i da kaže, evo čovjek mi je pretio, a izašao je sa psihijatrije. Možda bi policija reagovala, možda bi ga privela i opet stavila na psihijatriju tamo. Iskrenula bi pažnju lekarima da mu daju uput za bolnicu zatvorenog tipa. I ja ne znam zašto Aleksandra nije podnela prijavu da je on nju hteo da zapali benzinom. Siguran sam da bi ga policija iz Smedereva odvela na specijalnu komisiju i da bi bio on upućen u neku bolnicu zatvorenog tipa. Ali, nažalost, to se nije desilo i šta se dalje dešava? Dan posle onog ponedeljka kada je trebao da ode po otpusnu listu, Zoran ujutru u 7 časova i 30 minuta dolazi ispred Aleksandrine kuće. Aleksandra je te večeri radila u drugoj smeni, ona je još uvek spavala, a njena majka je upravo otpratila njenog 10-godišnjeg sinčića u školu. Posle doručka ispratila je dete da ode u školu, odgledala ga je onako kako odlazi ka autobusu. Kada je mali ušao u bus, ona je upravo htela da uđe u sobu, međutim, odjednom se ispred nje stvorio Zoran. I Zoran je rekao, dobro jutro, evo ja sam došao da vam se izvinim zato što sam vas vređao preko telefona. I ona je rekla, pusti Zorane, nemoj da mi se izvinjavaš, ajde, idi svojim putem, sve je u redu, nisam ljuta, ali nemoj da me uznemiravaš. I šta se dešava? Zoran je odgurnuo nesrećnu Aleksandrinu majku, ona je odletela u stranu i on je ušao u hodnik i pravo je krenuo ka Aleksandrinoj sobi. Otvorio je vrata i ušao u sobu. I onda je telom pritisnuo vrata kako ne bi mogla Aleksandrina majka da uđe kod njih u sobu. I šta se dalje dešava? Ona čuje svađu između Aleksandre i Zorana. Nju je tu Zoran nazvao pogrdnim imenima. Ona ga je upozorila da to ne radi jer će da pozove policiju. I onda je samo čula kada je Aleksandra počela da preklinje. Nemoj Zorane, nemoj molim te. I onda je čula prvi pucanj, a svega nekoliko sekundi posle toga i drugi pucanj. I nesrećna Milica, odnosno Aleksandrina majka, otvara vrata, ulazi u spavaću sobu svoje ćerke i vidi svoje dete, svoje čedo, kako leži na zemlji, onako u spavačici,
i na njenom čelu je velika rupa od metka. A ispod glave počela je da se stvara onako lokvica krvi. Okrenula se samo i videla je da je pored vrata, kako se spustio niz zid, u nekom polučučećem stavu bio Zoran. On je digao ruku na sebe i ispalio je hitac sebi u usta iz istog pištolja. Nesrećna žena je samo uzela telefon, i to telefon svoje ćerke, i pozvala je policiju. Dok je čekala policiju, ona je molila svoju ćerku da otvori okice, međutim ona to nije mogla, već nije ni čula svoju majku. Majka je onako stavila njenu glavu u krilo, počela je da plače, da je ljubi po licu i kaže: "Čedo moje, molim te, otvori oči. Nemoj da nanosiš majci takvu bol." Međutim, Aleksandra nju nije čula. Ubrzo se čula i policijska sirena i sirena hitne pomoći. Došli su, uzeli su i Aleksandrino telo i Zoranovo i prebacili su ih odmah na klinički centar u Beogradu. Lekari su odmah po dolasku ustanovili da je Zoran minuo na putu do urgentnog centra u Beogradu. A što se tiče Aleksandre, lekari su dali sve od sebe i malte ne i više od toga. Borili su se 5 dana da pokušaju da spasu ovu mladu i lepu ženu i da je vrate u život. Međutim, 5. dana njen organizam je otkazao, otkazali su svi vitalni organi i ova nesrećna mlada žena je preminula u svojoj 28. godini. Zato što ju je ubio bivši ljubavnik i bivši policajac. Pištoljem, za koji nije imao pravo da ga posjeduje, jer ga nije ni imao, isti je uzeo od svoga sina policajca, dok je ovaj ne znam gde bio, da li je spavao, da li je nešto radio, ali generalno to je bio službeni pištolj njegovog sina, koji je tada radio u policiji i ja se nadam da još uvek radi. Ne znam da li je taj dečko, koji ni za šta nije kriv, imao neke sankcije na poslu zbog toga jer nije savesno čuvao svoj pištolj. To je krivično delo. Ne znam šta se tu dešavalo po tom pitanju. Nisam se raspitivao. Epilog ove priče je takav i strašan i sam javni tužilac grada Smedereva se zapitao da li je ovo moglo da bude sprečeno, a to se zapitao i Aleksandrin rođeni brat i rekao je: ko je ovde zatajio u ovoj priči, da li lekari ili policija. Lekari su dali službeno obaveštenje gdje su oni rekli da oni nisu bolnica zatvorenog tipa, da njima Zoran nije dovežen u smislu pacijenta koji je opasan po okolinu i da oni nisu imali predstavu da je on nekome pretio. Inače bi dali uput za neku drugu bolnicu, da ovaj čovek ide na posmatranje, jer on generalno jeste bio za posmatranje. I na kraju krajeva, koliko je on samoživ i narcisoidan, on uzima službeni pištolj rođenog sina i koristi ga za izvršenje zločina. Znači da on nije voleo ni tog svog sina. Ja se nadam da taj dečko nije snosio neke krivične sankcije, jer 99% policajaca i oficira, ja to garantujem, da službeno oružje ne drži po sefovima. A svi znamo da je u zemlji Srbiji drakonska kazna ako se neko domogne vašeg oružja zato što ga niste dobro obezbedili i izvrši neko strašno krivično delo. Predviđena je kazna od 3 do 12 godina. Ne znam šta još reći u vezi ovog slučaja, ali mislim da je Aleksandra napravila veliku grešku što nije podnela krivičnu prijavu protiv Zorana Stankovića zato što je pokušao da je zapali 12. oktobra benzinom. Ne znam šta je ona mogla da očekuje dobro od takvog čoveka i ne znam zašto ga je štitila. I generalno ja smatram da penzionisanje policajaca ili vojnih lica po nekom osnovu i šifri F nije
rešen problem. Ta ista lica moraju biti stalno pod nadzorom psihijatrijske službe. I na kraju krajeva da ih obilaze i pozornici, odnosno policajci, da vide kako se oni ponašaju. Jer mi smo sada u jednom takvom sistemu i takvom društvu da još uvek imamo traume koje su nam se desile još u 90-im. Svi smo nekako napeti i potencijalne smo bombe. Pitanje je samo ko kada eksplodira i po kom osnovu. Zato savjetujem svima pamet u glavu, jer nema ništa vrednije od vašeg života, a isto tako je vredan i tuđi život. Čuvajući tuđi život, čuvate i život svoje porodice. Jer na ovaj način Zoran je uništio ne samo porodicu Aleksandre, on je i svoju porodicu zavio u crno. Ništa dobro nije uradio i nema opravdanja ni za šta. Zamislite čoveka koji je prošao svašta u životu, da pati zbog ljubavi jedne mlade žene koja može da mu bude ćerka i da zbog nje ubije tu istu ženu. Pa kako si je voleo? Ko tebi daje za pravo da oduzmeš jednoj maloletnoj dečici? Jedan dečak ima 10 godina, a drugi dečak 3 godine. Da ti njima oduzimaš majku. I bio si pripadnik MUP-a. Mislim, strašna priča. Dragi prijatelji, mi živimo u okruženju gde ima puno ovakvih likova kao što je Zoran, o kome smo večeras pričali. I ako imate vi neki predlog da kažete šta je najbolje uraditi kada su takva lica u pitanju, molim vas, napišite mi u vašim komentarima. A do sledeće čudne priče, ja vas pozdravljam i molim vas ne zaboravite da napišete u svojim komentarima šta savjetujete mladim ženama i devojkama. Da li je uopšte pametno da se upuštaju u ovakve ili slične veze? U iščekivanju vaših komentara ja vas još jednom pozdravljam do sledeće čudne priče.